U jutarnjem programu smo pre više od mesec dana govorili o inicijativi Srpskog hemijskog društva da se nastava hemije reformiše. Korist bi trebalo da imaju i deca i profesori, zato što se u poslednjoj deceniji fond časova hemije u srednjim školama smanjuje, posebno u srednjim stručnim školama i na društvenim smerovima u gimnazijama. Broj stručnih predmeta zasnovanih na hemiji koje mogu da predaju hemičari je sve manji. Da li se od ove nauke stvara bauk? Zašto je važno da se đaci u srednjim školama upoznaju sa tajnama hemije? Gost jutarnjeg programa je profesor Dušan Sladić, predsednik Srpskog hemijskog društva. Profesore, dobro jutro i hvala što ste došli. Dobro jutro. Nekada su obrazovni profili u svim srednjim stručnim školama, uključujući i trogodišnje i četvorogodišnje obrazovanje, imali hemiju u svom programu. Kako je sada? Znatno je smanjeno. Znači, u reformi koja je izvođena u prethodnom periodu, fond časova hemije je znatno smanjen u mnogim obrazovnim profilima. To znači važi za gimnaziju društvenog smera, gde je svedena hemija na dve godine. To važi za niz srednjih stručnih škola, gde je ili svedena recimo na jednu godinu, ili je u potpunosti izbačena. Ali pojedini stručni predmeti u tim školama, kada govorimo o srednjim stručnim školama, su baš zasnovani na hemiji. Upravo tako. Dakle, u mnogim srednjim stručnim školama neki predmeti zahtevaju određeno predznanje iz hemije, a učenici po sadašnjim nastavnim planovima to ne mogu da steknu. Imate primere čak nekih srednjih stručnih škola u kojima je očigledno da je tim učenice, kad se budu bavili kasnije svojim poslom, neophodno znanje hemije. Imate autolakirere, na primjer. Recimo, da. Koji rade sa bojama, rastvaračima, to su organske supstance. Koje... Neophodno su im znanja iz neorganske hemije. Tako je. Neophodno iz neorganske i organske hemije. Organske takođe. Takođe, neke od tih supstanci su manje ili više toksične. Oni treba znaju kako da se odnose prema svom zdravlju, na primjer. Ili, recimo, medicinske škole. Znači, srednje medicinske škole, smer za medicinske sestre ima hemiju samo jednu godinu. I onda se, kako je jedna od kompetencija koja treba se dobije izučavanjem hemije, pravilno rukovanje supstancama, onda se može desiti ono što se desilo nedavno u porodilištu, da vakcina koja je davana nije pravilno pripremljena. Znači, loše... Govorimo o BCG vakcinama. Tako je. To je, naravno, nije bilo toliko strašno, to, znači nije nenadoknadiv gubitak. Zamislite da je bio tetanus. Znači, da je neko se posekao, da je dobio vodicu, odnosno fiziološki rastvor, umesto aktivne vakcine, mogu bi da umre. Upravo kada govorimo o tome, šta bi bio vaš predlog? Rekli ste da i kada je reč o gimnazijama društvenog smera, hemija je smedena na dve godine. Na dve godine, tako je. Ne veram. Kakvo znanje hemija treba da pruži učenicima kao opšte obrazovni predmet? Kao opšte obrazovni predmet, ona treba da pruži znanja, odnosno kompetencije da poznaju supstance, da pravilno rukuju supstancama, da se odnose prema životnoj sredini na odgovarajući način, da se odnose prema svom zdravlju na odgovarajući način, da znaju šta unose u svoj organizam kroz hranu i tako dalje i tako dalje. A pored toga, ako govorimo o gimnazijama, bez obzira na to što neko pohađa gimnaziju društvenog smera, znači verovatno planira da studira neki od fakulteta koji nema baš mnogo hemije, ali nikad ne znate. Nikada se ne zna. Zanimanja menjaju. Mladi se vrlo često kasnije odluče da promene svoje interesovanje. Tako je, neko studira nešto pa na kraju radi nešto potpuno drugačije, jer svet se menja ogromnom brzinom. I sada, recimo, pravni fakultet, neko može da postane advokat za patente. Mnogi patenti su zasnovani na hemiji. Znači, ako on ne zna bar neke osnove hemije, on neće moći da se bavi pravilno tim poslom. Ko čini radnu grupu koja predlaže reformu nastave hemije? Radnu grupu čini negde oko 150 nastavnika, što srednjih škola, što osnovnih škola, što sa fakulteta. Koordinator te grupe je profesor Suzana Jovanović-Šanta, koji je inače potpredsednik Srpsko-hemijskog društva. I ta grupa je radila u nizu, da kažem, podgrupa, gde su svi nastavni planovi ponaosob analizirani. Ta obimna analiza je dostavljena Nacionalnom prosvetnom savetu. Bila je jedna posebna sednica, doduše online sednica Nacionalnog prosvetnog saveta koja je bila posvećena toj temi. Imam utisak da smo naišli na razumevanje
kod Nacionalnog prosvetnog saveta, ali Nacionalni prosvetni savet je savetodavno telo ministarstva. Prema tome, nadam se da ćemo moći da nekakvu komunikaciju sa ministarstvom ostvarimo. Srpsko-hemijsko društvo sa ovim ministrom prosvete i sa njegovim zamenicima i pomoćnicima ima dobru saradnju što se tiče takmičenja iz hemije. Jer Srpsko-hemijsko društvo među ostalog organizuje takmičenja na svim nivoima, od opštinskih za osnovne škole do međunarodnih takmičenja za učenike srednjih škola. I kažem, sa ovim sadašnjim ministrom prosvete i njegovim pomoćnicima smo imali dobru saradnju. Pa se nadamo da će i po ovoj temi biti ostvarena saradnja. Reči. Kako bi, po vašem mišljenju, trebalo da izgleda nastava hemije? Koliko bi trebalo da bude prisutna? Na koji način? Mnogi se često kažu, kao za matematiku, da hemija predstavlja bauk. Kako je pojednostaviti i kako je približiti učenicima? Znači ovako, hemija je prvo eksperimentalna nauka. Znači ona može da bude jako zabavna. Ono što je mene privuklo hemije u osnovnoj školi su pre svega bili eksperimenti koje smo radili, a kasnije sam shvatio koliko je to lepa i značajna nauka. Ona jeste prilično abstraktna, zato što povezuje mikrosvet sa makrosvetom. Dakle, postepeno uvođenje učenika. Šta je učenicima konkretno najveći problem kada je reč o hemiji? Kako su dosadašnje iskustva? Ja mislim da je problem u velikoj brzini kojom se prilazi tom predmetu. Znači, mislim da sa većim fondom časova, eventualno čak i ranijim početkom, znači koji je počeo u šestom razredu, veoma postepeno uz mali fond činjenica, ali koje se postepeno sležu. Naime, šta je problem generalno sa hemijom? Što osnove hemijskih zakona morate znati. Ako time ne ovladate na samom početku školovanja, kasnije je vrlo teško to nadoknađujete. I to je najveći problem sa hemijom. Da li je potrebno možda uvesti više časova praktične nastave, časova gde učenici mogu da učestvuju u različitim eksperimentima, da vide kako to nešto o čemu oni uče i što znaju u teoriji i što pamte, zapravo izgleda u praksi? Pazite, to je po nastavnim programima je i predviđeno. Međutim, pitanje je koliko su naše škole opremljene. Vrlo često nema nekih hemikalija, fale pojedini instrumenti i slično. Tako je. Šta može da se uradi po tom pitanju? Pa mislim da treba da se škole više angažuju, odnosno da se omogući školama da nabavljaju sredstva. Znači, tu opet stoji ministarstvo koje treba na neki način da finansira tu nabavku. I ako bi se više radila eksperimentalna nastava, prvo bi kompetencije učenika bile bolje, ishodi bi bili postignuti, ishodi nastave, a mislim da bi im bilo mnogo zanimljivije nego kad se suoparno samo predaje i uči na pamet. Rekli smo šta bi te inovacije dovele učenicima i kako bi im olakšale mnogo stvari u suočavanju sa tim strašnim predmetom, s tim baukom kao što je hemija, ali koliko je ono što vi planirate da uradite značajno i za same profesore? Pa mislim da je značajno i za profesore, pri čemu... Znači, ovo nije u pravom smislu reči borba za časove. Ovo je u stvari borba za znanje. Tako je. Znači, nama je prevashodno cilj da, recimo sada, uz mali fond časova hemije, neko ko želi da studira neki fakultet na kome je potrebna hemija, neće moći da se upiše zato što nema dovoljno znanja. To njegovo znanje ne odgovara prijemnom ispitu za taj fakultet, niti će odgovarati državnoj maturi koja se predviđa da se uvede u narednom periodu za srednje škole. I sad, mnogi fakulteti organizuju neke pripremne časove i tako dalje, ali ako to možda važi ako ste vi Beograđani, ali ako ste iz nekog malog mesta, planirate, studirate, vi ne možete dolaziti na taj fakultet na pripremnu nastavu. Pominjali ste ministra prosvete, dakle pisali ste Nacionalnom prosvetnom savetu, Ministarstvu prosvete. Da li ste se obraćali još nekome? Šta sve radite kako biste ostvarili svoj cilj? Pa za sada je to i medijima. Znači, Ministarstvo prosvete, Nacionalnom prosvetnom savetu i medijima. I ta radna grupa i dalje radi. Znači, povremeno se organizuje sastanci, pa nadam se da ćemo vidjeti. Pominjali smo određene obrazovne profile koje čak sada više nemaju hemiju, a neophodno im. Kome je sve još neophodno dodati časove hemije? Kome sve još fale?
Ja mislim na velikom broju profila srednjih škola, srednjih stručnih škola. Kada govorimo o gimnazijama, da li biste uveli hemiju u sve 4 godine društvenog smera? U nekim zemljama koje imaju sličan obrazovni sistem, našem to postoji. Znači, hemija na smerovima nekim društvenim postoji 4 godine. Tako da možda bi se to moglo razmotriti ili eventualno 3 godine, ali u svakom slučaju to... Znači, to je jedan sveobuhvatna akcija, jer znate da je naučna pismenost naših učenika niska. To pokazuju PISA testovi. Dakle, pismenost što se tiče prirodnih nauka je prilično niska. Prema tome, očigledno je da sa ovim fondom časova i ovakvim planovima i programima to se ne postiže. Profesore Sladiću, mnogo vam hvala na razgovoru i gostovanju u jutarnjem programu. Sa nama ovoga jutra je bio profesor Dušan Sladić, predsjednik Srpskog hemijskog društva. Hvala vam na pozivu.